Što se tiče Čelika, Čelik ima jako dobre pojedince, ali mi smo favoriti na Koševu, tako da mi ćemo se tako postaviti. Vratili su se neki igrači, što je najbitnije, tako da mi idemo na Koševu svaku utakmicu na pobedu i mislim da ćemo to ostvariti. Mi se pitamo, ako budemo pravi, pobjeda neće dosjeti. Pa, kad si favorit, jednostavno imaš ta neki pritisak, ali mi smo profesionalci, mi moramo da se nosimo s tim. Istina je da mi možda slabije ulazimo u utakmicu prvih 10-15 minuta, ali mislim da nećemo sada imati problema i da smo mi izlaziti favorit na Koševu. Hvala, pitanje?